Besmislena odluka nacije. Najbolji teniser sveta Novak Đoković neće moći da se takmiče na američku turneju pošto mu nije dozvoljen ulazak u SAD. Srbin je zatražio tamošnjim vlasti medicinsko izuzeće od pravila vakcinacije protiv virusa korona kako bi u narednom periodu mogu da se pojavi na turnirima u Indian Wellsu i Majamiju, ali dozvolu za tako nešto nije dobio. Nakon odluke da se Novaku zabrani ulazak u SAD, brojni teniseri pružili su veliku podršku našem asu. Ne brinite, 11. maja će se smatrati dovoljno sigurnim da uđe u SAD. Do tada je previše opasan. Ne dovodite u pitanje nauku, naša vlada je bila u pravu sa svim od samog početka pandemije virusa korona, napisao je John Isner ironično na Twitteru. Na istoj društvenoj mreži oglasio se i Mardi Fish. Ovo je smešno, izvini Novače, napisao je nekadašnji američki teniser.